Imam pitanje jedno vezano za jednog mog dobrog drugara. Oni i žena su u braku već 10 godina i jače, možda 15. I nikako ne mogu da imaju decu. Da li je tačno, pošto su bili kod raznih stručnjaka, da oni su im rekli da im se kao tela ne podudaraju, da ne mogu, da ona može da zatrudni sa drugim čovekom, a sa njim ne može, i zašto ostane trudna do 4. 5. meseci spontani im? Evo, ja sam sad odgovorio na to pitanje. Jako je bitno da žena bude edukovana, da zdravo živi. Konvencionalna medicina nema odgovore na brojna pitanja, ali originalna izvorna medicina ima odgovore na sva ta pitanja. Znači, jako je bitno. Evo, na primjer, jedna od banalnih stvari. Žena ima zatvor, zapušena od debelog creva. Ne može da ostane u drugom stanju. Ima pobačaj. Ona uzme, evo, doktor Šulc je tome priča. Ona uzme, koriguje naviku, očisti debelo crevo. I onda nema problema. Koliko danas žena ima 2 do 3 stolice dnevno? Koliko? Teško ćete naći takvu ženu. Da ima 2 do 3 stolice dnevno. Zato što se nezdravno hrani, zato što pije kafu, zato što fizički nije aktivna. Ne treba da trči maraton, ali da bude fizički aktivna. Najbolja fizička aktivnost je rad u bašti. Ali može da se šeta po prirodi i tako dalje i tako dalje. Sljedeći faktor je nemoralan život. Ljudi hoće da imaju decu, ali žive tako kako žive i Bog neće da dozvoli da ona ostane u drugom stanju, da imaju decu. Ja znam jedan bračni par koji 16 godina nisu mogli da imaju decu. I oni su se preispitivali, molili se Bogu, dovodili se u red, radili su na sebi, znali su da je, živeli su zdravo, ishrana, sve, ali ne može da ostane u drugom stanju. I onda su neke bakice stalno govore, znaš šta, trebalo bi malo, znaš, bakice konzervativne, trebalo bi malo ovo da promenite, trebalo bi malo, znaš, ovo, znaš kako se oblačiš ove tesne pantalone, treba da imaš neke dubok donji veš, da se utopljavaš, znaš, ne možeš da nosiš cipele na štiklu, to ti krivi karlicu, pa možda imaš problem sa ženskim reproduktivnim organima, znaš. Pa šta sad treba da nosim gaće, pumparice i, razumeš, dugačku suknju, pa to je bilo najbolje. I nisu mogli da imaju 16 godina. I oni su sve isprobavali, ona počela da menja i cipele ravne, da nisu špicaste, i dubok donji veš, i znaš, dovodili su red. I bakice kažu, hoćete da dođete na naš molitveni sastanak, bit će tu 7-8 žena, od neke isto bakice, da se molimo mi zajedno sa vama. Sad ćete vi da se molite za nas, bakice. I oni odu, bato. Kao, ajde, ništa nas neko što odu oni tamo. I bakice uzela da se mole. Žena ostane u drugom stanju. Bato, bakica koja brine o svojoj deci, o svojim unučadima, koja ima ovoliko srce. Znaš, kad Bog čuje molitvu pravednika, moj bato, žena ostane u drugom stanju. I rodi dete i posle rodi još jedno. Imala je i prvo i drugo dete rodila preko 40 godina kad imala. Jedan mladi čovjek koga ja znam, neću sad da ga imenujem. Njegova žena je imala vanmateričnu trudnoću. Jedva je preživala, iskrvarila. Radili su laparoskopski, izvukli to dete, ona je iskrvarila, jedva preživala. To su bili, posle tog hirurškog zahvata, to su bili bolovi oči iskaču. Zato što te ranice u stomaku gde su joj to sekli, vanmaterična trudnoća, to, mislim, ono, tipa trljci, ovo, ono. I onda su joj rekli, jedini način da ti bolovi prestanu da ponovo ostanete u drugom stanju. I ona je išla na pregled i vodeći radiolog u njenoj državi, neću da kažem u kojoj, vodeći radiolog je, ovaj njen muž, taj moj poznanik, prijatelj, on ima para, možda plati kod najboljeg stručnjaka da ode. I on je odu i kaže, vodeći radiolog u toj državi kaže, gospođo, devojka, mislim žena od 24 godine,
Kaže, gospođo, žao mi je što moram da vam kažem, ali vi nikada nećete biti majka. I sad ja sam dobar sa tim mojim prijateljem, mi se znamo. I mi tako pričali ovo ono. I on čuo da ja pričam o Izraelu i ovo ono, gleda moje emisije. I on, kao, aj kad budeš imao vremena, a stvarno dobar momak, kaže, kad budeš imao vremena da vodimo u Izrael. Ja bi išao bi zbog tebe bi mislim, ja inače ne vodim ture po Izraelu, ali za neke ljude koji se istaknu svojim radom i ozbiljnošću, njih povedem da ih častim, da obiđemo te lokalitete, da im ja ispričam na svakom mestu i tako dalje. Mi smo bili 7 dana u Izraelu. On je sa svojom ženom za tih 7 dana imao jednom odnos. Samo jednom, tokom tih 7 dana koje smo mi bili u Izraelu. Kad smo se vratili kući, ustanovili su da je žena ostala u drugom stanju. Pazi, u svetoj zemlji Izrael, Eretz Kodeš, bato, ti si iskrenog srca, dođeš u Izrael. To je kao onaj izveštaj iz Biblije, kad je onaj sirijski princ Neman bio sav gubav, a ti Sirijci, Asirci su bili zarobili kao robove jednu grupu Izraelaca. I tu je bila jedna devojka koja je kod njih radila kao sluškinja, jedna Izraelka. I ona je videla, ona je radila, pomagala njenoj ženi u kući, njegovoj ženi. I ona je videla da je njen muž, taj asirski princ, da je gubav. I on je obišao sve lekare, potrošio pare, nema pomoći. I ona kaže svojoj gazdarici, toj asirskoj ženi, kaže, pa što tvoj gospodar ne ode, kaže, u svetu zemlju Izraela. Ima tamo prorok koji može da mu pomogne da reši zdravstveni problem. Prorok Elisije. I ova kaže to mužu, ovaj sede na konje i ekipa i odu kod Elisije. Kaže, mi smo čuli da ti možda me izlečiš. Kaže, ne mogu ja ti izlečim, može Bog da ti izleči. Kako da me izleči? Idi u reku Jordan i uroni se 7 puta i ozdravit ćeš. A reka Jordan, znaš kolika je? Reka Jordan ti je ko kanal Dunav, Tisa, Dunav. Znači, to ti je mala rečica, mislim, to ne mogu da ti opišem. Ja ne znam, nije mala ko, kako zove reka što prolazi kroz Leskovac? Veternica. Nije ko Veternica, Veternica je ono, ja ne znam da li ima 5 metara. Korito, rešeno. Korito, da. To ima. Ja ne znam da li ima 5 metara. Pa sad je ovo pa... Ali ovo ne znam, sad kad sam bio tamo u konjičkom klubu Nonius, bili smo do Morave, smo jahali, pa Morava ima Morava je široka možda 20 metara, otprilike. Toliki ti je Jordan. Kao tu Morava kod Niša, kod tog, kako se zove, Gornje Međurovo, ili Donje Međurovo, ne znam kako se zove, tu da je konjički klub Nonius. Znači, znaš kolika mala rečica. I ovaj kaže asirskom caru, asirskom knjezu, idi se urodi 7 puta. U reku Jordan. Kaže, ti mene zafrkavaš? Pa znaš kakve reke postoje u Asiriji, idem ja u ove potoke da se urodjavam. Doviđenja, prijetno. Ovo ti je sveta zemlja, buzdovane. Kakve reke tamo u Asiriji, to su žabokrečine, kakve reke. I ovi odu, i ovi se okrene i ovi što su bili sa njim, ovi telohranitelji, kažu, gospodaru, šta te košta da odeš da se uroniš 7 puta? Ništa te, neka smo već tu, ajde. I ovaj ode, uroni se 7 puta i izađe zdrav. Sveta zemlja Izrael, Eretz Kodeš. Zemlja posvećena za svete stvari. Zato Bog kaže, ja sam ovu malu teritoriju odredio za svete stvari. Ko bude živeo na ovoj maloj teritoriji, nemoralno, zemlja će ga izbljuvati iz usta svojih. Možete da živite nemoralno na nekim drugim mestima, to ću dati malo duže da vam tolerišem. Ali ovde ne može. Ovde mora da bude 100%, full. Ovo je sveta zemlja. Ja sam ovu zemlju namenio za svete stvari. Kraj priče. Šta je Izrael?
A to više ne važi, to je Bog odbacio, dobro. Ako vi kažete da je odbacio, stručnjaci imate vašu literaturu gde ste vi zapisali da je Bog odbacio, onda dobro. To su ti mnogo ozbiljne stvari. I zašto sad pobačaj? Žene žive nezdravo. Žive nemoralno. I muževi. Pole kako se sklapaju brakovi. Pole kako se ta deca vaspitavaju. Čudo je uopšte kako se deca rađaju. Koliko ljudi nezdravo žive i nemoralno.